Ići. Opet mu se ugasio. Pitaj ga, bre. Pitaj ga. A? Pitaj ga ti šta je. Šta je, Nešo? A? Siđi, bre, pored njega, guraj, ubaci u prvu i lagano. Opa, drži ga na kvačilu, čoveče. Na kvačilu mali gas i samo pored njega. Težak je. Težak, pošto ja sam na medvedniku gurao ovako, na povlenu stvari. Ajde, probaj. Tako, tako, tako. Evo ga naskočio. Bravo.